Kovarski. Lopta nekako prošla i do gola. Pogodak nije postigao, a sad u ovoj situaciji se nekako snašao, zahvatio loptu iz vrlo teške situacije. Ona je putovala dosta dugo do gola, zahvatila, to je zakačila stativu i nekako završila mreži. Obrana Hoffenheima nije smela. Ovo je dobro bilo i odmah odgovor. Hoffenheim izinačio na 1-1, Rudi je centrirao direktno na volej, potpuno sam i odbrane zaista treba da rade bolje posao na ovoj utakmici. Langerak nije mogao bolje da reaguje, mnogo igrača bilo ispred njega, nije video loptu sve dok... Subotić, problemi, kakvi problemi, evo divne šanse. I 2-1 Hoffenheim, Firmino. I ovaj nije iskoristio, to jest nije propustio ovakvu situaciju, potpuno sam. Ide prema Langera koji na kraju potpuno mirno i rutinski rešava ovo. Brazilac naravno kako će drugačije i evo ga totalni preokret, neshvatljivo loša reakcija Subotića. Nedostatak koncentracije pa i doza nespretnosti kod srpskog internacionalca. To je odigran jedan meč. Dobar, Aubameyang, 2-2! Ne, kada su u pitanju golovi, i zaista može da se kaže da je iz Marka Rojsa najkonstantniji fudbaler Dortmunda. Dosta su lako došli do pozicije za centaršut, a onda Aubameyang zaista bez pravog otpora, ovde se Strobel nije ni odlepio od zemlje. Centaršut Durma, tačno na glavu Aubameyanga i zaista se očekuje previše. Penali su blizu, svaka greška, može skupo na košta! Sebastian Kjel! Iz skoro nemoguće pozicije, a ovo je bio jedan dropkick. Kakav se ne brani, kako mu je lepo sela lopta. Sve vreme putovala uzlaznom putanjom, malo zakačila stativu i ovde Bauman stvarno ništa nije mogao da uradi. Predivan gol Dortmundovog veterana.